Ovde sve Amerikanci rade, gde god zakljuš. Mislim, Amerikanci, centrala, da, Klaus Schwab, šta je to, da li su to Amerikanci ili su ovaj, sami demoni ovaj, u vrhuški ovoga globalizma. Ali na sam dan ovoga zločina Kobejagi, tekst protiv Šiptera Vučića u New York Times. Pazi, sjeli ga ljudi. Da se ne vidi da je Vučić najveći Šipter i Amerikanac na ikada ovde postojeći. Koji mi je ispunio sve živo što su zamislili. I cela ova ekipa. I žuti, i napredni, i lažni patriota oko njih. Ali tako oni to radi. Samo zevajte po telefonima i samo zevajte po televizijama. Probat ćemo sad ovo. Muka mi je od toga. Koja je najveća muka mi je da sad pravim ja emisije. Jer sam vas čekao 67 godina na ulici, da to na ulici radimo, da se na ulici napravi zbor, neki hitno je stanje, svaki dan je hitno stanje, ne vredi pričati. Vama je hitno stanje samo kad te nešto udari Čekić očigledno u glavu i to traje 3 dana i posle toga se i to zaboravi i to tako, svaput godišnje. Kobejagi se osvestiš, nije to osvešćivanje. To je narkomanija. Čaba što si ti jedan dan u godini nešto se osvestio i shvatio, ako si posle toga zaboravio sledeće 3 meseca da živiš opet. To nije ništa. Svesnost na pomoć Božiju, na našu nemoć, na naše zajedništvo, to mora da traje svakog trenutka da bi to bilo to, da bi ti rekao, eto, to je ozbiljno. A ovo što ćemo da blesnemo neki puta, malo se nečeg setimo, i ti koji pričaju emisije i dokazuju da je propast, pa dobro, dokaza si da je propast, taj čar da ima šta da radimo. A ako nećemo mi da vidimo šta da radimo, e onda Udba nas preduhitri, čeka temu zanimljivu i ona napravi vođu za tu. I uvek tako. Ako mi nećemo odozda da napravimo jedinstvo i da se borimo, e onda će Udba da vam uvek čeka jedno godišnje ili dva put godišnje kad se narod uzbudi, da oni povedu to i da polako ugazi. Svaki put jedna istina. Da nam je Gospod Bog u pomoći i da imamo veru i trpljenje Svetoga Georgija i da imamo blagodarnost što još nam nije pala sekira za vrat, jer smo zaslužili. Svi! To nije ovaj demagogija ova i defetizam što pričaju da smo svi krivi. Ne, nismo svi krivi za ovaj zločin. Ali smo svi krivi zašto laž vlada u Srbiji. Za ovaj zločin je kriv Šiptar. Šiptar nas je prokleo 18. marta. Definitivno. Rekao nam da smo svi prodali Kosovo. Zbog povišica plata, strahu od nekog virtualnog njegovog rata i bombardovanja, sve nas je ubedio, doneo 11 tačaka vele izdaje i otišli. I mi ga pustili posle 3 nedelje da on ide mirno da dalje priča o potpunom beščašću naroda, o potpunoj, ne mora da potpiše ništa, samo to što smo ga pustili da ide da nastavi to da radi, to je potpuno ubijanje u pojam tradicije, vere, časti, čojstva. Kakav je ovaj Šiptar, takvi smo mi. Ako ćete da se popravljamo, onda mora da se pravoslavno na ulicu izađe lepo, ne samo da se molite, nego da se pomolimo pa da nešto, da uplašimo domaće izdajnike koliko je do nas i da takvima će Bog pre da pomogne, pa ćemo usput naučiti šta ostalo treba da radimo. Amin Bože da je.